To bi nam mnogo značilo, jer stvarno imamo jedno od najlepših dvorišta i na jednoj od najlepših lokacija u gradu. S tim što je stvarno prošlo 50 godina, već škole smo slavili ove prošle godine i vreme je da se dvorište preuredi. Najpre da osvetlimo dvorište, pa ćemo posle još druge radove oko uređenja. Sa komunalcem smo uvek imali dobru saradnju, tradicionalno znači nastavljamo i ove godine i hvala što nam izilazi u susret. Oni će osvetliti ove terene, ali će osvetliti onaj kutak tamo predivni. Jeste, letnju učionicu će da osvetle kako bi deca mogla uveče da se okupe tu, da razgovaraju, a opet da budu bezbedna, da mogu da se kontrolišu, da mogu da igraju fudbal na igralištima, jer vole da se bave sportom. U svak slučaju mnogo je značajnije da bude osvetljeno, jer onda, da tako kažem, su onemogućene sve neke druge aktivnosti, poroci i tako dalje, tako da je i to jedan od razloga. Sigurno da je ovoj školi to nedostaje u odnosu na druge škole. Pa nedostaje, jer škola je na takvom mestu, lokacija je takva, tu je kej, mogu da dođu razne sumnjive poslove da rade, ali kad je osvetljeno, onda će verovatno za neke mnogo lepše stvari da koriste.